Vidi, ko strašilo izgledam, da skinem naočar. Dobar dan, zdravo, samo vas pozdravim. Šta ste se setili? Lidija, Bojan, Mihajlo, Jovana. Šta sad radite? Sad ne studirate ništa, sad gledate u nebo. Ja studiram ekonomiju, a neće biti leta verovatno za nas, ali koje ćemo da učimo, ali šta da se radi. Moramo da stignemo. Evo ti si na grebu Silonda. Jes, i to baš. Dobro, nadoknadit ćete valjda. Ja pitam nešto drugo vas, da mi kažete šta je to što biste vi u zemlji menjali, šta je to što mislite da je loše i šta je to što biste želeli da bude drugačije. Jedino eto šta kao moja Subotica, možda Palićko jezero. Ja ne znam i lagao bih kada bih rekao da znam sve to. Teško je za čišćenje, mučenje oko čišćenja. Samo da vidiš da sam se bavio time. Uložili smo sad u ovaj centar s ovim toboganima, čudima i tako dalje i verujem da ćemo to da rešimo. Taman da obnovim svoje znanje o onome što još nismo na Paliću uradili. Super. Ovaj novi projekat za stanove i kredite, stambene kredite za mlade povoljne. Ja mislim da svi treba da se prijavite i to što pre da dobijete. Svi mladi, bukvalno iz našeg društva, da spominju to, tako da mislim da je to važan projekat od kojeg ne bi trebalo da se odustane. Hvala ti na tome, to je on najvažnijih, istorijski najvažnijih projekata. Mnogo nada polažemo to i to što smo rekli prvo da rešimo 6.000 mladih ljudi, da vide da to ide. Srećan sam da to podižemo na 50.000 odmah. Da ljudi shvate da je to stvarno napravljeno i da nema veze sa nekakvim protestima ili ne znam čim. I kad ljudi vide da su se prvi mladi uselili u stanove, tad će tek ljudi da razumeju da je to istina i tad će to tek da traže. Tako da mnogo verujemo to, ali super. Kako stižete da imate neki hobi koji vi radite ovako? Ali imate slobodno vrijeme. Ne, vidi, ko strašilo izgledam, da skinem naočar. Hvala vam.